Dobrodošli nazad, poštovani gledalci. Pričamo o glumi, pričamo o jednoj premijeri, pričamo i sa mladim ljudima, a i sa još mlađim čovekom, Branislavom. Ćao i dobrodošli. Bolje vas našli. Zbunio si se odjednom. Ali čekaj, tebi treba da bude dobro, s obzirom da zaista su mladi. I mi se moramo mladi osmisliti. Osjećamo mladi. Pa neverovatno, sad sam upravo saznao. Sad si saznao, jel tako? Saznao sam da njih dvoje kad sabiraju svoje godine, opet sam jedan stariji. Ali to je blagodet tvog posla. Ti radiš sa još mlađima, što je jako interesantno. To je stvarno, e. Sad sam upao u... U rebus. U bedak. U bedak ili u bedak, bravo. Ne znam, možda sam upao. Ajde pre nego što počnemo ti i ja ovaj, da načnemo tu temu, da prvo pitam damu kako se zove. Rudinski Maja. Rudinski Maja. Moj ime je Aleksandar Petrić. Maja i Aleksandar, dobrodošli prvi put u emisiju Uveko popodne. Branislav je već domaćin, pa ću sa njim i da počnem. Šta radimo? Pa, šta radimo, šta ne radimo? Ove godine smo, mislim, imao sam tu čast i da sarađujem sa malo starijim, ljudima. Znači, ne baš sa decom, ali i ovo su deca, pošto je... Mladi ljudi, ajmo tako, mladi ljudi. Omladinci Crvenog krsta su u saradnji sa mnom ove godine bili veoma, veoma vredni. I mi smo napravili jednu veliku predstavu. Za mene je bio veliki zalogaj zato što ipak smo radili jedan ozbiljan komad za odrasle. Reč je o Sabirnom centru gospodina Kovačevića, Dušana. Tako da naše su probe započele tamo negde oktobru mesecu. Sastajali smo se jednom, dva put sedmično. U stvari, radili smo u dve grupe, pošto sam komad ima, za vaše gledalce koji ne znaju, imamo žive, dešava se u živom svetu i dešava se na onome svetu, u Sabirnom centru, tako da smo se sastavili jednom, to jest dva put ja sam dolazio, bili su veoma vredni, s obzirom da niko od njih nema neko veliko znanje i želju da bude glumac, nego eto, mi smo tu, mi se bavimo jednim humanitarnim poslom, pa usput ćemo da se bavimo i glumom. I veliko mi je zadovoljstvo bilo raditi sa ovim mladim ljudima. Zapravo, imao sam malo i tremu kako će sve to funkcionisati, pošto su oni stvarno i svršeni srednjoškolci ili srednjoškolci koji već... Znači, odrasli ljudi, ali jedno veliko sa njihove strane poštovanje i veliki trud i mislim da smo uradili dobar posao i to se pokazalo na samoj premijeri koju smo već imali. Ovo je znači repriza. Repriza. Tako da mogu samo da budem prezadovoljan i da pozovemo naše sugrađane sutra da pogledaju predstavu. Da pitam evo Maju i Aleksandra, s obzirom da ste volonteri u Crvenom krstu. Crveni krst je i dobio neku i prestižnu nagradu, ali da li možete napraviti komparaciju između rada u Crvenom krstu i glume? Pa, generalno... Prvo damo, Aleksandre, pa ajmo prvo damo. Naravno, nije pravo. Ajmo, hoćeš mi ti reći. Razliku. Pa, jedno i drugo je zaista uživanje sad, što se toga tiče. Pa, ima razlike jedino. Mislim, i na jedan i na drugi način mi pomažemo ljudima. Pomažete, upravo sam to htjela da kažeš. Pomažeš i u nevolji, a pomažeš i naravno kada su svi zdravi, živi i zdravi, naravno da se lepo osjećaju posle predstave. Pa, ja ću samo da se ponovim za njom. Znači, jednostavno, volontiranje i sve to je opet jedna veoma dobra stvar. I gluma također je jedna isto također dobra stvar. I kada... Vi kroz glumu također isto možete da pomognete nekome, onda je to sve još bolje, jer ako se vi dobro osjećate, kao što se mi osjećamo dok igramo, a to je i poenta svega ovoga što radi. Da li vas vuče možda da se jednog dana i profesionalnije bavite sa glumom ili imate neke druge afinitete ka nečemu apsolutno desetom? Izvoli, sad možeš ti. Hvala. Pa ja sa glumom nisam razmišljao da se bavim ovako profesionalno u životu. Kada sam čuo da ima dramska sekcija u Crvenom krstu, odlučio sam da se i tu oprobam, da vidim kako će mi ići i sviđa mi se sve to, ali jednostavno nisam razmišljao o tome. Maju? Pa,
Zapravo ja bih volela možda da pokušam, bravo, dobro, ali dobro. Ne znam koliko je to zapravo sigurno i unosno u našoj državi. Pa to je žalosno, vjerovatno će se i Branislav i sa mnom i složiti da zaista evo da smo počeli u ovom 21. veku da prvo razmišljamo koji je posao unosan da bi ga radili, a ne da ga radimo iz ljubavi. Naravno, ljubavi se ne može živjeti, to i naše bake su govorile, ali opet raditi, biti glumac i raditi na daskama koje život znače jeste rizičan posao, nažalost, u 21. veku, ali opet može da se egzistira nekako. Može, mada evo, ja bih, sad mi pade na pamet dva naša velika glumca, Predrag Edus je da. Pričao o tome i baš je rekao da je veliki problem, pogotovo za devojke, ako ne nađu posao po završetku akademije godinu dana dve. Jer, vjerovali ili ne, preko 10 akademija ima u Srbiji. I kad se tolika gomila glumaca izađe školovanih ljudi, ne mogu svi da rade i onda... Pa, vrlo, vrlo jednostavan primjer mogu reći za Subotičane, mm-hmm. pošto znam imam par drugarica koje su završile akademiju, da. Što u Beogradu, što u I ne rade u struci. Ne rade u struci. Tako da je velika, velika, velika stvar naći posao i tu razumem mm-hmm. A koliko zaista kada završiš, kada si svršen i akademski glumac, da nađeš posao odmah, jer pretpostavljam kao i u svakom poslu i tako i u glumi, mnogo toga se brzo menja i moraš da budeš u toku. I ti ako, evo, što si rekao, dve godine u slučaju da neko nema posla i da ne nađe posao, da mu je teže da se vrati posle 2, 3, 4, 5 godina u glumu, jer je sve to drugačije od onog dana kada je završio akademiju, tada je bilo sve drugačije. Ali to zaista tačno? Pa jeste. Jeste, mislim, znači moraš imati taj kontinuitet. Pa moraš imati kontinuitet i druga stvar je to što oni ne primaju, ne primaju nove ljude. Velika je stvar, isto nedavno sam gledao na televiziji, mislim da je neko pozorište u Beogradu sad, da nije bitno da li Atelje, pa su primili pet mladih glumaca. Mm. To je ogromna stvar, o tome su svi pričali, a pre 10 godina, 15, celu je klasu, baš sam gledao priču sa Natašom Ninković, mm-hmm. celu klasu i njihov profesor zaposlio, što je njima u to vrijeme bilo sasvim normalno. Da, jasno. Velika je sreća naći posao u struci. Neku bih paralelu povukao sa dečijim pozorištem, pošto ja nemam akademiju, dobro. Ali radim kao lutkar u lutkarskom pozorištu. I prije 20 godina je nisu htjeli glumci, svršeni akademci, mm-hmm. da privire u dečije pozorište. To njima bilo, sad će ja igrati za paravana nekog konja, majmuna, magare. Bolje nek to brane igra. Mislim, ali činjenica, pošto oni nisu mogli, znači, da, pozorište da. Je trebalo glumce i onda su oni otvorili neki kurs, neku audiciju i tada je primljeno pet ljudi pre 20 godina je sada. Znači, mi smo preplavljeni i sa akademcima koji žele da... To se sve promenilo. Znači, sve se menja, promenilo i tako da je... Baš treba imati puno sreće, treba imati puno upornosti rada, ali... Isplati se na kraju, ja mislim, svakako. Mislim, koliko toliko. Opet radiš vjerovatno posao koji voliš. Pa jeste, da. Majo, Aleksandre, da li je bilo treme, evo da poslednje pitanje da vas pitam, da li je bilo treme da izađete na scenu i pred eto, ljudima da glumite? Meni nije predstavljalo problem, pošto još i u osnovnoj školi sam išla na dramsku sekciju. Eto, šta je mladost? Šta je mladost? Nema treme. Aleksandre? Pa nisam nešto, bio sam malo nervozan kako će to sve ispasti opet, ali kad sam izašao na scenu i nakon toga sve je jednostavno nestalo i posvetio sam se tome da odradim kako to treba. Da još ponovimo za kraj, Bane, kada je sutra? Sutra je predstava u 20 časova, traje nekih sat i pol vremena.
Pozivam sve naše sugrađane, Ulazi slobodan, jedna unebesna komedija koju će naši mladi... A mi stari znamo o čemu se radi, tako da... Tako da svakom preporučujem da dođe i mi vas čekamo. Rekao bih još jednu stvar, da naša mala trupa ima gostovanje na Ohridu, u Ohridu. Dobro. Znači za nekih 5-6 dana putujemo, tako da će ovo biti zadnja utakmica priprema pred odlazak na svjetsko prvenstvo. Čestitam, zaista čestitam i sutra da vam sve bude kako treba i da uživate. To je najbitnije da uživate, a ostalo koga šiša. Hvala vam puno još jednom.